Ovo je Insider intervju. Ja sam Jugoslav Ćosić. U ponedeljak 16. januara počelo je drugo polugodište u srednjim školama, a u osnovnim počinje 23. Za studente u toku je januarski ispitni rok. Sa buđenjem škola i univerziteta nakon kratke pauze probudile su se i brojne teme od kojih su neke obeležile prethodnu godinu. Kako zaustaviti brojne incidente nasilja u školama i podjednako zaštititi i đake i profesore? Kakva je realna slika standarda đaka, studenata ili prosvetnih radnika? Hoće li kada biti državne mature? Da li se u Srbiji sadržaj udžbenika menjaju pod pritiskom crkve? Brojna pitanja za mog sagovornika, gost Insajdera, Branko Ružić, ministar prosvete. Ministre, pozdrav, hvala vam na tome što ste večeras sa gledalcima Insajder kanala i gostujete u Insajder intervju. Hvala vama na pozivu. Kao što sam rekao, mnogo tema. Nadam se da ćemo većinu uspjeti da stavimo večeras za sto. Oko 1.100.000 predškolaca, đaka, osnovnih i srednjih škola i studenata ukupno se vratilo u nastavni sistem posle pauze. Kad smo već kod brojki, prema što zaronimo u ove neke druge teme, čini mi se da sam video podatak pripremajući se za emisiju da je prošle godine upisano nekoliko hiljada studenata manje nego prethodne 2020. godine. Jel se nama smanjuje vremenom broj studenata? Je li to neki trend ili je to možda nekako incidencija? Ja ne bih rekao da je trend. Dakle, pre svega, važno je sagledati tu činjenicu. Ovo ste lepo konstatovali da je skoro ili oko 1.100.000 nečije dece praktično deo jednog obrazovnog sistema od predškolskog vaspitanja i obrazovanja preko osnovnog, srednjeg i naravno visokoškolskog obrazovanja. Kada to pomnožite sa roditeljima, dekama, bakama, svim članovima porodice, onda shvatite da sigurno 4/5 naše populacije u stvari je fokusirano na sve ono što se dešava u obrazovnom sistemu. Što se tiče tog dela koji govori o tome da je nekih par hiljada manje apliciralo za upis na fakultete, to u svakom slučaju može da se obrazloži i na jedan i na drugi način. Neko će reći da je to pre svega stvar demografske slike, populacione politike, nečega što se dešava. Neko će reći da je manja zainteresovanost studenata, neko će reći da je kvalitet naših visokoškolskih ustanova, ko želi kritički da se osvrne, ne na tako zavidnom nivou. Mislim da je uzrok pre svega u tome da imamo situaciju u kojoj, a verujem da će to biti jedna od naših tema, dakle, pre 6 godina je pre svega kao pilot projekata, nakon toga i institucionalno uređeno, uvedeno dualno obrazovanje, pre svega na srednjem nivou školovanja, nakon toga i na nivou visokoškolskih ustanova. Mislim da u tom, što narod kaže, grmu leži zec, ali svake godine otprilike imamo nekih 60.000, oko 60.000, 61.000, 62.000 svršenih srednjoškolaca. Od toga se upisuje nekih 42.000, 43.000. Tako da trend pada zaista ne postoji. Što se tiče programa, oni su svake godine sve bolji i bolji, sve kvalitetniji. Podsjetit ću vas da imamo naravno i privatne univerzitete, ali mislim da su državni na sasvim zavidnom nivou. Tako da imamo 9 državnih i 10 privatnih, kako se ja ne varam. Ali tu bojazni zaista u tom pogledu nema sa aspekta tumačenja tih cifara koje mogu da se tumače da, kao vi, statistika. Vi niste zabrinuti u svakom slučaju da... Ne samo ja, mislim da nema razloga da javnost bude zabrinuta, nije na meni da budem zabrinut ili ne zabrinut, mislim da je važno da javnost... Ako bi nam se dramatično smanjivao broj studenta, stvarno bi imali razlog za brigu kao društvo, jel? Neće se smanjivati dramatično, mislim da je važan kvalitet, važno je šta radimo na tim visokoškolskim ustanovama, koje obrazovanje naša deca stiču od najranije dobi, dakle od tih predškolskih ustanova, kako vaspitanje i obrazovanje stiču, kako svoju, da kažem, vertikalu ličnosti izgrađuju, stiču radne navike, određene vrednostne odrednice koje ih prate kasnije kroz život spram njihovih nekih afiniteta, želja, karijernih ciljeva itd. Tako da bojazni nema. Ne volim simplifikovano sagledavanje tih cifara, zaista. Dobro, pa prosto sam uočio taj podatak. Ne, u redu je, na vama je da uočite, a na meni je da razložim. Evo, prošlu godinu su velika tema je bila bezbednost i sigurnost u školama i prošlu godinu obeležilo je dosta incidenata
sa nasiljem u školama. Kulminacija je bila u Trsteniku kada su dva đaka izmakla stolicu. Nastavnici to svi znamo i svi smo gledali taj video, pre svega društvenim mrežama. Vi ste tada reagovali i rekli ste da proglasili ste jednu vrstu nulte tolerancije prema nasilju u školama, ali ste u isto vreme, vidio sam i tu vašu izjavu, rekli da je nasilje veoma kompleksan društveni problem, da škole nisu izolovana ostrva društva, da je nasilja bilo, ima ga i bit će. Nekako mi se čini da su to dva suprotstavljena stava i ocene i da je ovo možda zvučalo kao neka vrsta umirivanja javnosti. Želja, barem u mom dosadašnjem bavljanju javnim poslom, nikada nije bila da umirujem javnost, naravno ne da alarmiram javnost na drugoj strani. Mislim da treba biti surovo realan i govoriti istinu. Dakle, da li je nasilja bilo u školama? Naravno da ga je bilo. Da li ga ima? Naravno da ga ima. Da li će ga biti? Naravno da će ga biti. Kada govorimo o promovisanju nulte tolerancije, to je naravno ideal kome težimo. Ali je suština da je sve ono što se dešavalo s početkom nove školske godine i zahvaljujući medijima pre svega došlo na jedan pijedestal fokusa javnosti, što je veoma blagotvorno, dobro i mislim da u svakom slučaju je pomoglo da promptno reagujemo, da formiramo tu radnu grupu za prevenciju nasilja, da ona bude vremenski oročena, da donesemo određeni predlog mera koji već sada operacionalizujemo. I ono što ne treba smetnuti s uma, dakle u svakom žitu ima kukolja. I ja ne želim da se baca senka bilo na nastavni kadar, na te predivne ljude koji se bave jednom od najplemenitijih profesija pored zdravstvene, dakle u jednom društvu, niti da se baca senka na naš obrazovni sistem. Mi imamo odlične alate, odlične pravilnike, odlična zakonska rešenja. Problem je bio u tome da se neke odredbe nisu primenjivale pravovremeno, jer kada govorimo o trećem nivou nasilja, to je ono ekstremno nasilje, ali imamo i verbalno nasilje, imamo i digitalno nasilje, imamo mnogo nivoa i vrsta nasilja koje ukazuju na potencijalnu mogućnost dolaska do trećeg nivoa nasilja, gde je prosto, ne bih rekao sistem, nego su pojedinci u nekim slučajevima zakazali, nije došlo do prijavljivanja pravovremenog i došlo je do toga, nažalost, da se dešavaju ovakve nemile scene i u Trsteniku, ali naravno i u nekim drugim školima. Dobro, hajmo redom, molim vas, hajmo redom, evo ovako sad, mislim, lepo je što tako mislite i govorite o prosvetnim radnicima, ali vi ih niste podržali u njihovom protestu. Ja sam gledao izjave nekih od tih ljudi, oni su prosto delovali kao ljudi očajni, mislim da su... Ne znam na koji način ste ih vi gledali, ja moram da vam kažem da i pre njihovih protesta su oni upravo bili na sastanku gde smo inicirali formiranje ove radne grupe, bili su deo radne grupe i ne možete reći da ih ministarstvo ili ja lično ili Vlada Republike Srbije nije podržalo s obzirom da je agenda identična. Dakle, ne kažem da ih niste podržali, samo pitam što niste podržali proteste. Ili ste protiv protesta, to sam rekao. Ne, ja nisam bio protiv protesta. Dakle, sindikati su uvek tu da bi sa njima vodili dijalog i postoje određeni legitimni ciljevi i mislim da to uopšte nije sporno. Ono što realno država može da izađe u susret je kvantum nekog sadržaja koji je realan, realističan, koji neće narušiti teško stečenu fiskalnu stabilnost za koju smo se borili kao država svih ovih godina. Podsjetit ću vas da je trend rasta plata u prosveti prisutan svih ovih godina. Podsjetit ću vas također da na drugoj strani sindikati nisu zadovoljni sa takvom dinamikom trenda rasta, ali ću također ustvrditi da i taj protest jeste jedan alarm i za Vladu Republike Srbije, i za resorno ministarstvo, i za sve nas u društvu, da se pozabavimo, jer je protest bio pre svega pod temom borbe protiv nasilja u školama. Dakle, protest nije bio vezan za isključivo status ili nivo plata ili primanja u prosveti, gde naravno da postoje legitimni zahtevi da, na primer, prosečna plata
u prosveti ne bude ispod republičkog proseka. Ja to zaista mogu da razumijem. Nije drastično ispod, ali jeste. Ali mislim da statistika ponekada, kao i bikini, mnogo toga odaje, a mnogo više prikriva. U svakom slučaju, mi imamo jedan kontinuirani dijalog sa sindikatima, sa reprezentativnim sindikatima. Trudimo se kao vlada, ne samo kao resorno ministarstvo, da zaista izađemo u susret maksimalno koliko je to moguće. Ako imate situaciju da će januarska plata, naravno od februara, biti uvećana 12,5%, mislim da je to dobar pokazatelj da vlada i u situaciji energetske krize, krize u Ukrajini, svega onoga što se reflektuje spram toga, ipak vodi, ne ipak, nego mnogo vodi računa i mnogo više vodi računa nego što su to nekada radile neke druge. Ne misle sindikati tako, izvinite, molim se, ja ovdje citiram. Oni su tražili 25, molim se, tražili su 25% povećanje plata. Naravno, oni imaju... I tu informaciju sa povećanjem od 12,5% koja će nastati u februari jednostavno smatraju jednim trendom propadanja. Ja se ne bih složio da je to trend propadanja. Ja govorim ne sa vama, ne bih se složio sa sindikatima i sa njima kad razgovaramo zaista prijateljski, sagledavamo šta su realne mogućnosti države Srbije. O budžetu se mora voditi računa, kao što svako od nas vodi računa o kućnom budžetu, je li tako? Tako da, kada pogledate istini u oči, da u obrazovnom sistemu radi skoro 140.000 ljudi, vrednih ljudi, ljudi koji zaista zaslužuju pažnju, koji zavređuju maksimalnu pažnju i zbog korone, i zbog onih, evo, mnogi već sada zaboravljaju na one lažno prijavljene bombe po školama. Koji je to bio stres za nastavnike, za decu, za roditelje? Dakle, sve su oni to izneli na svojim plećima. Da li je mera vrednosti povećanja od 12,5%? Ali ja ću vas podsjetiti, nije ovih 12,5% ove godine. Dakle, svake godine je bilo 7, 9, 6, 6,5 i tako dalje. Dobro, ali imamo inflaciju od 15%. Pa nemojmo govoriti sada o inflaciji, jer to je inflatorno dejstvo. Dakle, ako neko želi sada da... Ako želi neko da ubedi sada prosječnog građanina da je inflacija pojela sva ova povećanja, onda taj neko nije u pravu. Dakle, prosto to nije tačno. Evo kako, objasnite nam kako. Vi nudite povećanje, molim vas, ministre, nudite povećanje od 12,5%, inflacija je 15%. A kako inflacija je 15%? A kako, pogledajte svi relevantni ekonomski izvod. Koji relevantni? Evo je profesor ekonomskog fakulteta. Profesor ekonomskog fakulteta uz dužno poštovanje. Članovi Saveta guvernera Narodne banke. Članovi Saveta guvernera Narodne banke. Dakle, ako želimo da... Nemojte, molim, to je službeni podatak, to je aksiom. Ukoliko želimo, nije to aksiom, ukoliko želimo da na jedan pojednostavljen način raspravljamo ovu temu, nemam ništa protiv. Ja vam govorim o tome da su plate u odnosu na primer na 2012. godinu povećane dramatično. Da li su dovoljne? Nisu. Da li se ja lično kao ministar prosvete zalažem u ovom kapacitetu da treba ispraviti? Ja mislim da to jeste nepravda. Da prosečna plata u prosveti bude ispod republičkog proseka. Pa to ste sami rekli. Ja se za to zalažem. Su vama vezane ruke? Evo, moram tako da vas pitam. Ja ne bih rekao da su vezane ruke. Sa limitom koji ste dobili finansijskim od ministra financija i politikom vlade. To vam je kao da pitate sada ministarku zdravlja ili ministra rada i socijalne politike, da li su mu vezane ruke. Ne, mi funkcionišemo kao tim. Mislim da je Srbija krenula u dobrom pravcu. Ja govorim samo o parama, samo o budžetu vašeg ministarstva. Ja govorim o parama i govorim o parama, dakle, ne možete izdvojeno gledati jedno ministarstvo, gledate čitav sistem. Dakle, para ima onoliko koliko smo ih obezbedili, je li tako? Da nema ovih stranih investicija, direktnih investicija, gde jesmo lideri u regionu, nekima se to možda ne sviđa, nekima se možda malo i sviđa, ali suštinski mi ne bi bili u poziciji da obezbedimo ova povećanja, a podsjetit ću vas da imamo tu energetsku krizu gde zaista dramatično visok nivo sredstava opredeljujemo upravo za rešavanje svih onih, odnosno servisiranje svih potreba prosečnog građanina. Tako da, kada govorimo o tome šta bi bila moja želja, naravno da bih voleo da to bude drugačije, ali da li je ovo realnost? Ovo je surova realnost. I ta realnost od 12,5% mislim da nije toliko dramatično neprihvaćena u toj prosvetnoj zajednici, a sindikati su tu da budu korektivni faktor, da pomognu, da izraze svoju kritiku, da kažu želimo 25%.
Naravno, to je prihvatljivo. Pa da, izrazili su tu želju. Ali ajte da vidimo po kom algoritmu možemo da obezbedimo da to bude 25%, a da ne urušimo ono što jeste funkcionisanje sistema. Da vas vratim još malo na ovo nasilje, na ovaj slučaj zapravo. Bilo je govora o tome da će Ministarstvo prosvete uvesti zabranu unošenja mobilnih telefona u škole. To je baš onako najavljeno transparentno nakon ovog incidenta u Trsteniku. Znate kako? Da se desi ili neće, kakve su planovi, kakve su ideje? Znate kako, dakle, to već u zakonu inače postoji kao odredba i u skladu sa našim pravilnikom svaki organ rukovođenja, odnosno direktor, je u mogućnosti, u poziciji da donese jednu takvu odluku. S jedne strane, mislim da je dobro da se mobilni telefoni, odnosno svaki aparat koji može da bude prenosilac nekog medija ili sadržaja, bude korišćen u procesu nastave. To smo najbolje videli za vreme korone, je li tako? Ono što nije dobro, sada ne govorimo o ovome što je snimano u Trsteniku, jer snima se i na drugim mestima. Ono što nije dobro, to je da deca ponekada fokus, pažnje, usmere na ono što gledaju na telefonu, da li je to TikTok ili bilo šta drugo, a ne usmere fokus na sadržaj koji im prenosi nastavnik. I u svakom slučaju, naša preporuka jeste i bit će da se mobilni telefoni, odnosno njihova zloupotreba, svede na najmanju moguću meru, a da njihova upotreba, pošto oni imaju svakako svoj kreativni deo, treba da bude u funkciji sprovođenja nastavnog procesa. Mislim da to nije bilo najavljeno nešto bombastično. Teško je sada doneti pravu odluku i iz tehničkih razloga. Gde će ti mobilni telefoni stajati, da li će biti u učionici, kada deca u drugom ciklusu osnovnog obrazovanja idu iz učionice u učionicu, da li će ostavljati tamo, da li će se neko posvađati, da li će koristiti mobilni telefon na malom odmoru ili velikom, ali svakako onaj direktor koji to može da osmisli i želi, a toga tih slučajeva smo imali. Ima slobodu da to uvede. I u ranijem periodu ima slobodu da to uvede, a preporuka će biti vrlo jasno precizirana u pogledu korišćenja. Dakle, ne zloupotrebe, nego upotrebe mobilnih telefona. A da javnost ne shvati da je ideja sada bila da se ukinu mobilne telefone, ne daj Bože da bi se izbjeglo to snimanje tih nemilih događaja. Ali svakako mislim da mobilni telefon može da bude koristan, ali također može da bude i veoma kontraproduktivan. Vidio sam vašu izjavu da ste rekli da se nivo nasilja u školama ne povećava, ali percepcija i da se i ne smanjuje, da tako kažem. Pronašao sam podatak iz dokumentacije PISA testova prema kom je čak 40% đaka u toj anketi izjavilo da je doživjelo neki oblik nasilja u školama. Sad konkretno hoću da vas pitam u vezi sa formiranjem radne grupe za prevenciju nasilja unutar ministarstva. Šta tačno će ta grupa menjati? Koje korake konkretne imate nameru da preduzmete ili ste ih već preduzeli? Dakle, vođen upravo našim poznatim mentalitetom da formirate radnu grupu, da ukoliko nešto ne umete, ne znate, ne želite da rešite. Ja sam oročio tu radnu grupu, ona je imala svoj vek trajanja, gde su sedeli zaista respektabilni i stručnjaci i iz obrazovanja, sedeli su predstavnici sindikata. Složili smo se u vezi sa predlogom mera i veoma sam zahvalan svima, onima koji su bili uključeni, i te mere se odnose pre svega na promenu određenih pravilnika, takođe i na proceduru izmena zakonskih odredbi, osnovna sistema obrazovanja i vaspitanja, zakona o osnovnom obrazovanju, zakona o srednjem obrazovanju. To svakako zahteva određen vremenski period, najkraći mogući koji je u skladu sa i poslovnikom radu Skupštine i poslovnikom radu Vlade i uopšte zakonodavnom aktivnošću. I ono što jesu neke od mera, to je da se vrati, odnosno uvede brojčano ocenjivanje vladanja od 5. do 8. razreda, gde će ta ocena ulaziti u prosek. Tako je. Zatim da se izbegne ovo što se u Trsteniku dogodilo, da se odloži ispisivanje učenika srednje škole, ukoliko je protiv tog konkretnog učenika pokrenut vaspitno-disciplinski postupak, do okončanja samog postupka, jer ovo što smo do sada imali značilo bi da taj postupak traje, zatraži učenik ispisnicu,
upiše se u neku drugu školu. Ono što bi ovde epilog bio u krajnjoj instanci, to je da bi izgubio jednu godinu jer ne bi mogao da se upiše u toj godini u drugu školu, nego bi u taj isti razred mogao da se upiše sledeće godine u nekoj drugoj školi. Oko mobilnih telefona smo već poveli tu temu. Imalo je zahteva za nadoknadu za rad odeljenskih starešina. O tome ćemo videti. To su finansijski efekti koji takođe ne zavise samo od Ministarstva prosvete, nego i od Ministarstva finansija. Pedagozi, psiholozi, mnogo veći broj njih ima finansijski efekat, ali mislim da je nemerljiv finansijski efekat u odnosu na ono što želimo da postignemo, a to je slamanje tog nasilja, odnosno želimo da prevencija bude u stvari, da prevencija bude rešenje, a ne da imamo sankcije konstantno koje će biti rešenje, povećanje minimalnih već postojećih kazni, odnosno tog raspona za roditelje, ukoliko povrede određena pravila. I mislim da takođe društveno korisni rad koji će sada biti uvećan u određenom procentu, odnosno određenom vremenu, dakle taj društveno korisni rad, dakle sve su to mere oko kojih smo se mi složili, dogovorili, radna grupa je završila svoj rad. Hoćete ih primenjivati? To je vrlo jednostavno. Naravno da će ih škole primenjivati. Naravno da će ih škole primenjivati. Kako ćete škole natrati da primenjuju? Znate kako, videli smo... Kako ćete natrati direktore da prijavljaju nasilje? Shvatio sam iz jedne od ovih odredbi da postoji taj problem, da direktori se ne odlučuju tako lako da prijave nasilje. Naravno da postoji. Pa taj problem smo videli, zato sam zahvalan naravno i medijima, ali takođe bih medije pozvao, evo po ko zna koji put, da govori o pozitivnim primjerima, da govore o tome kakve imamo projekte, programe samih učenika, na primjer, u Požarevačkoj gimnaziji koji govore o vršnjačkom nasilju, o promociji empatije, toleranciji itd. Ne samo u Požarevačkoj gimnaziji, nego na mnogo drugih strana, koliko edukacija je sprovedeno, koliko hiljada nastavnika je prošlo te edukacije. Dakle, sve su to afirmativne mere, jer kada ih u medijima vidite, kada vidite da će žrtva nasilja u nekom krajnjem epilogu postati maltene prijatelj sa onim koji je bio vinovnik, što je veoma teško, što je trauma, što traumatizuje žrtvu, ali i to je moguće postići. Dakle, imali smo i tih primjera. Dakle, naravno da smo sve one, da kažemo, manjkavosti koje smo primetili, želeli da na neki način utegnemo. Suština je, ako imate lokalnu zajednicu, lokalnu sredinu, gde se direktor možda ne opredeljuje da posegne za tim da prijavi neko nasilje ukoliko je vinovnik nasilja neko ko je lokalno nečiji ili nečije dete. Dakle, mi smo apelovali i apelujemo i zakon to dozvoljava. Ukoliko ne može neko lokalno da prijavi, neka prijave ministarstvo. Nikakav problem. Sve ćemo uraditi da se ti problemi razreše. Ali evo, Jugoslavi, vi ste išli u školu. Je li bilo tuča? Je li bilo dogovorenih tuča? Je li bilo nasilja u školama? Pa bilo je. Ajde da se ne lažemo. Da li je, ovde je druga tema, ovde se mora na neki način vratiti autoritet nastavniku, profesoru. Jer sećamo se iz naših nekih generacija, kada napravite neki faul u školi, pa šta dođe nastavnik, šta vam uradi? Pa barem vas počupa za... Dobro, ali znate... Ali sada, ako to uradi nastavnik, on je ratni zločinac. Ne sme ništa. Pa dobro, to jeste suština priče i možda razlog... Dakle, ja bih voleo da se malo i ti tradicionalni način, naravno, ne govorim o ovom čupanju, ali da se prosto vrati autoritet nastavniku, za to su odgovorni i sami nastavnici. Dakle, i oni ponekada moraju da nametnu svoje autoritete. Znate kako oni kažu, postoje zakoni koji nam potpuno vezuju ruke, da su totalno nemoćni, da su deca ultimativno zaštićena zakonom. Deca ne mogu biti ultimativno. Prvo, oni su tu zbog deci i svi smo tu zbog deci. Deca su nam najvažnija i deca su budućnost ove države i ovog društva. I decu treba vratiti i ove vinovnike najružnijih vrsta nasilja. Treba vratiti na kolosek. Ne treba ih izbrisati iz društva. Ne treba nama sada alijenacija, otuđenje od društva zato što je neko vinovnik nečega. Ne, nego dajte da radimo s njim. Dajte da radimo taj društveno korisni rad. Dajte da radimo vaspitni rad. Dajte da radimo maksimalno da to dete neko vratimo. Ministre, koji je odgovor, niste vi, nije ovo skroz vaša sfera, ali moram pošto vas pitati, koji je odgovor za bezbednost dece u vrtićima i u predškolskim ustanovama? Šta se, na primjer, u ovom trenutku događa u vezi s ovim incidentom u Inđiji?
kada je pao plafon. Nešto srećom nije bilo povređene dece. Bilo je jedno dete, nažalost, je bilo lakše povređeno. Imamo jedan smrtni slučaj u Vladičinom Hanu kada je četvorogodišnje dete progutalo žir sa jelke. To je tragedija za koju kao roditelj zaista nemam, ja nemam komentar. Dakle, ukoliko dođe do neodgovornosti, bahatosti vaspitača ili organa rukovođenja, odnosno direktora, to najdrastičnije kažnjavamo. Ukoliko se dogodi tragedija, a ovo u Vladičinom Hanu, ja neću definisati da li je tragedija, tragedija jeste, mi to dete ne možemo da vratimo ni roditeljima, ni bilo kome. Naravno da tužilaštvo i da nadležni organi rade na utvrđivanju svih činjenica, video snimci, dakle ne želim da zalazim u taj deo. Vaspitačica u čijoj smeni se to dogodilo je suspendovana i možete zamisliti kako je njoj, jer svi ti vaspitači, svi nastavnici, svi su oni drugi roditelji toj deci. Nije uporedivo sa gubitkom kada govorite o roditeljima, ali verujte mi da je to tolika trauma za te ljude da i o njima treba, naravno, povesti računa. Ko je odgovoran? Naravno da je za svaku, da li je to preškolska ustanova, da li je to osnovna škola, da li je srednja škola, da li je to fakultet, organ rukovođenja je odgovoran, ali naravno da su tu pri verifikaciji, na primjer, preškolskih ustanova, sve prethodne instance moraju biti pitane da li je to protivpožarna zaštita, da li je to, ali što, naravno, postoji interresorna lepeza svih kriterijuma, pravila, pravilnika koji moraju biti ispoštovani da biste prosto mogli da, na primjer, da budete verifikovani za obavljanje tog preškolskog vaspitanja i obrazovanja. A kada se tragedije dogode, tu prosto treba biti racionalan i realan. Spomenuli ste ovu Inđiju, hvala Bogu da je samo jedno dete lakše povređeno, ali to govori i o infrastrukturi i o tome šta je rađeno, a šta nije rađeno svih ovih decenija. I reći ću vam samo da, eto, u odnosu na to pitanje infrastrukture, da smo sa Svetskom bankom uspeli da uradimo ne tako mali broj novih vrtića, rekonstruisali postojeće, smanjujemo te liste čekanja za našu decu, želimo da imamo što veći obuhvat za svu decu u predškolskim ustanovama. Isto to radimo i sa, kao Vlada Republike Srbije, kao resorno ministarstvo, i sa osnovnim i sa srednjim školama, i sa fakultetima, i sa učeničkim i studentskim domovima. Podigli smo broj kapaciteta za učeničke i studentske domove u prethodnom periodu za preko 3200 mesta. Očekuje nas da u Studenjaku ovde blizu izgradimo, usvojen je taj arhitektonsko-urbanistički projekat, izgradimo jednu kulu sa 1000 novih mesta, 400 mesta u Nišu, pa u Novom Sadu, pa rekonstrukciju doma na Karaburu. Pa ne, ja vam govorim o pozitivnim... Ajmo polako, pa ne, imam, moram pojedinačno da spitam svaki slučaj. Samo vi pitajte pojedinačno, ali ja prosto moram da govorim o onome što država radi, kratak je vremenski period. Ajte ovako da spitam. Ja zaista ne znam kako preživljavaju roditelji i njihova deca koja nisu iz Beograda, a studiraju u Beogradu ili idu u srednje škole u Beogradu, pored ovih sumanutih cena smeštaja, sigurno da je najbolji odgovor države izgradnja kapaciteta i studentskih domova. Vi ste sad rekli oko 3200. Ono što niste rekli jeste da je to za poslednjih 10 godina. To nije za poslednjih... Ne, pa varate se. Kako se varate? Osjeću, varate se da je to za poslednjih 10 godina. Nego za poslednjih koliko godina? To nije, to je za poslednjih 5 godina. A kada govorimo o ovih novih 1400 u startu, znači imat ćemo ih još, ali 1400 to očekujemo da bude realizovano u sljedećih 2 godine. Dakle, govorimo o realnim pokazateljima. Ajde mi samo pojasnite ovo. Vi ste rekli sad u posljednjih 5 godina, ja sam uzao ciklus od 10 godina, ja sam vidio podatak da taj ciklus, da je ispada da u tih prvi 5 godina nije izrađen nijedno. Vi i ja da polemišemo. Ne, ja vas pitam da pojasnite. Ja bih voleo da, evo, povedite vašu TV ekipu, da obiđemo sve ove koji su urađeni, a hoćete da govorimo o koji se sada završava, treba se završi i opremanje, dom PKB škole ovde u Beogradu. Kada krenete ka Pančevu, s leve strane možete i da prođete i pogledajte. Kada govorimo o, na primjer, domu
učenika Poljoprivredne škole u Požarevcu. Kada govorimo o rekonstrukciji domova učenika ili studentskih domova, da li je to Jagodina, da li, dakle, možemo da odemo na svako to mesto, da snimimo i da vidimo kada je to urađeno. I to sad nije tema. Vaše pitanje je kako će roditelji da izdrže cene koje su sada prisutne. Očigledno nemamo dovoljno mesta u domovima. To je moje pitanje. Evo i po vašim podacima, to je 600 godišnje. Ja ću vam reći jednu... 600 mesta godišnje. Nije ovde tema da li imamo dovoljno mesta u domovima. Ovde je tema, prvo uporedite... Pa domovi su jeftiniji, ali plaćanje privatnosti. Gde postoji ovakav sistem studentskog i učeničkog standarda? Gde u svetu? Dajte mi primjer. Osim možda na Kubi. Znači, subvencionisanje od strane države je 74%. A postoje stipendije, izvinite. Ne. Postoje koleđi. Postoje stipendije i ovde, ja vam pričam za decu koje, ovde deca dobijaju kredite, studentske, učeničke. Stipendije, studentske i učeničke. Znate koliko košta jedan meni dnevni doručak, ručak, večera u studentskom centru ovde u Beogradu? Nepunih 285 dinara. Ali u studentskom centru, gospodine Ružiću, koliko košta kafa u kafiću, kad popijete kafu. Dakle, ja znam, ovde nije tema da li je Ministarstvo prosvete, da li je Vlada Republike Srbije, da li je predsjednik Republike odgovoran za veliki priliv pre svega Rusa ili Ukrajinaca ovde u Beogradu. Pa naravno da nije. Šta je epilog svega toga? Povećanje cena soba, stanova, garsonjera i onda se sada svi dosete, ne, ministarstvo je odgovorno, Vlada Republike Srbije je odgovorna i nema dovoljno mesta u domovima. Pa kako to nije bila tema pre godinu dana ili pre dve godine? Pa nije, zato što su cene bile mnogo umerenije i bile utemeljene. Sa tim problemima se upravo borimo na ovakav način, ne čekajući na neke ukrajinske, ruske krize i ostalo. Dobro, jel smatrate da je ta cifra od 600 mesta u domovima godišnje više dovoljna? Pa pita vas. Pa ne, vi vrlo to pojednostavljeno sagledavate. Dakle, ako hoćete da gledamo po onoj logici da li je čaša poluprazna ili polupuna, nikada se nećemo složiti i uvek ćemo se složiti. Ajde da me vi podsjetite, a šta je to urađeno pre 2012. po tom pitanju, pritom i tada su bila velika ulaganja upravo u studentski i učenički standard. Evo, na primjer, učenički dom ili dom učenika u Prokuplju je bio rekonstruisan, maltene nov dom je napravljen. Dakle, ulagalo se uvek spram mogućnosti. Sada su mogućnosti veće. Mislim da je važno da to iskoristimo. Ako dobijete 1000 novih mesta u Beogradu za dve godine, ako rekonstruišete dve kule doma na Karaburmi koji je 72. godine, za tri godine ili četiri, ako dobijete 400 mesta u Nišu, pa da li je to dobro ili je to loše? Da li je to spram naših finansijskih mogućnosti kao države? Jeste. Da li je to iz kredita? Naravno da jeste. Da li smo se zadužili za dobru stvar? Naravno da jesmo. Ali nemojte sada da govorimo na jedan pežurativan način o tome šta je vlada ili šta je ministarstvo ili šta su ranije ministri pre moji prethodnici uradili na ovom polju, jer mislim da su uradili veoma mnogo. I mislim da vlada Republike Srbije zaista tome poklanja veliku pažnju. Ovo je, rekao bih, jedna refleksija jednog stanja koje niko nije mogao da predvidi. To što je ispalo ta ukrajinska kriza, što se dogodila, pa ko je mogao da sanja o tome pre dve godine? Ste vi znali da će to da se dogodi? Pa niste, sam ja znao. Nisam. Da li smo znali kako će to da se reflektuje na cene nekretnina u Beogradu? Nismo znali. Dobro, kako vam izgleda ova ideja opozicije da se deo Genex kule poslovni pretvori u studentski dom? Dosta pažnje je privukla ta informacija i taj predlog u javnosti. Pa dobro, mislim, znate kako, svaki predlog koji ima smisla je dobrodošao. Ali oni koji predlažu, pre svega, treba da sagledaju koji su standardi, koji su kriterijumi, kako treba da izgledaju mokri čvorovi, da li studentske sobe treba da imaju terase. Vi ste bili u Geneksovoj kuli, je li tako? Bio sam, kako da ne, više. Više put. Jeste videli negde terasu? Ajde, odgovorite. Dakle, banalno pitanje.
Dakle, jedna lepa ideja koja može politički da bude eksploatisana, da se neko predstavi većim katolikom od pape, odgovor je jasan. Dobili ste odgovor pre nego što je ta ideja izašla. Mi već dve godine govorimo o tome, država veoma predano radi na tome. Dakle, radit ćemo novi toranj, rekao sam, arhitektonsko-urbanistički projekat je prošao i radimo toranj u Studenjaku, gde mu je i mesto. Što se tiče Geneksove kule, podsjetit ću vas i to i kad bi hipotetički i bilo moguće. To zahteva, dakle, statusnu promenu, zahteva opremanje, zahteva mnogo toga što svakako nije realno, a svakako ta zgrada ne bi bila po standardima koji su prihvaćeni i po našim pravilnicima, ali i po pravilnicima Evrope, za koju se zalažu oni koji predlažu jednu takvu stvar. U redu. Ministre, dosta velika tema i spor postoji između ministarstva i pre svega Univerziteta u Beogradu oko ideje uvođenja državne mature. Pa ajmo najkraće. Ona podrazumeva uvođenje državne mature na kraju školovanja srednjoškolskog i ukidanje prijemnih ispita, ako ja dobro razumem, na univerzitetu za fakultetu. Dokle se došlo sa tom idejom? Da li će i kada ona biti primenjena? I kako ćete to, da tako kažem, ispeglati, izvinite, sa Beogradskim univerzitetom koji je veliki protivnik te ideje da se ukinu? Ne bih rekao da je Beogradski univerzitet veliki protivnik. Ja ću vam samo reći da državna matura jeste jedan veliki reformski iskorak. Državna matura nije prisutna u javnom diskursu od juče. Ona je prisutna više od 10 godina. Deo je strategije obrazovanja i prethodne, i ove sada do 2030. godine. 4 godine je ovde projekat Evropske unije i završio svoj posao na Badnji dan, simbolički. Ove godine je pomogao ne samo finansijski, nego i ekspertski, kako bi došli do nekog nivoa održivosti u primeni državne mature. Po mom dolasku i dolasku mog tima u ministarstvo pre dve godine ustanovili smo da to još uvijek nije zrelo. I treba reći istinu. Dakle, to nije bilo zrelo. I mi smo zakonom odložili uvođenje državne mature do 2024. godine. Smatram da je državna matura pre svega od interesa za državu. Zato se i zove državna matura. Ali od interesa za one koji su krajnji korisnici, a to su svršeni srednjoškolci, kojih takođe ima nekih 60-62 hiljade godišnje. Od njih se, naravno, predeli za studiranje nekih 42-43 hiljade. Cilj je da se ujednači, unapredi kvalitet obrazovanja, da se poveća pravičnost u sistemu. Ideja je da deca polažu tu državnu maturu u svojim matičnim srednjim školama, u jednom ambijentu na koji su navikli. Postoje razne bojazni, razna pitanja. Ali ono što je važno, državna matura bi imala i ima sertifikacioni, selekcioni i evaluacioni karakter. Sertifikacioni, što je nesporno, dakle, prosto dobijate sertifikaciju stečenog znanja tokom školovanja u srednjim školama, gimnazijama, srednjim stručnim školama, umetničkim i tako dalje i tako dalje. Selekcioni u smislu selekcije i prohodnosti na neku visokoškolsku ustanovu i naravno evaluacioni u pogledu procene i evaluacije kvaliteta srednjeg obrazovanja. Podsjetit ću da su kurikulumi promenjeni i reformisani i u osnovnom i u srednjem obrazovanju i mislim da ćemo polako, narodski rečeno, dolaziti i uvesti stvari u levak i imamo konstantan dijalog sa univerzitetima. Beogradski univerzitet je svakako najznačajniji, najveći u državi. On je okosnica razvoja svih drugih univerzitetskih centara kroz istoriju. Obavili smo razgovore sa svim univerzitetima, sa privatnim univerzitetima, sa kriminalističko-policijskim univerzitetom, sa ljudima iz Ministarstva odbrane, odnosno Vojne akademske
zajednici sa privatnim univerzitetima, sa akademijama, strukovnim akademijama, dakle, i postoje stvari koje moramo nijansirati upravo tokom tog dijaloga. Tako da nisam sklon da kažem da je neko protivnik državne mature. Ono što treba svima da bude prefiks kada govorimo o državnoj maturi, to je interes te dece. Radi se o sudbini 60.000 onih koji završavaju srednje obrazovanje i stiču potvrdu svog srednjeg obrazovanja i nekih 40-45.000 onih koji se opredeljuju da idu na neku visoko školsku ustanovu. Da, dobro, ali da vam kažem, vidio sam kontrapredlog koji je potekao sa Beogradskog univerziteta da se napravi barem neki eksperimentalni period od 3-4 godine, da imamo u tom periodu i državnu maturu i prijemne, pa da se vidi kako to diše. Pa znate kako, evo, ajde sada vi se stavite u poziciju onog deteta koje završava srednju školu. I sada ajmo eksperimentalni period, pa će traje 2, 3, 4 godine, što nije isključeno. Pa dobro, i sad imaju maturske ispite. Možda i to bude, možda i to bude kao i da. Ali evo sada stavite se u njihovu poziciju i sada će onda polaže državnu maturu i prijemni ispit. Dakle, postoje varijacije na temu. Ono gde imamo najinteresantnije, najpoželjnije, najatraktivnije fakultete, da imate, na primjer, pojavu da imate 3 aplikanata na jedno mesto. O njima se može razmišljati eventualno da se govori o nekom testu posebnih sklonosti koji bi bio korektiv u smislu prolaska i prohodnosti na te fakultete. Ali to su sve ideje o kojima smo razgovarali upravo na ovim razgovorima koje smo imali maltene 2 meseca i u Novom Pazaru, i u Kragujevcu, i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Beogradu. U svakom slučaju, primjena je odložena za narednu godinu, najranije, jel? 24. Primjena neće, naravno, se dogoditi dok sve ne bude zrelo. Dakle, prosto treba biti odgovoran i treba biti surovo realan i surovo iskren. Mislim da ukoliko svi posegnemo za onim što je interes dece, dakle, pričam i o akademskoj zajednici i o nastavnicima u srednjim školama, i ako to budemo iskomunicirali na način koji je adekvatan sa svim akterima, pre svega sa decom i sa roditeljima. Nisam preterani pesimista i mislim da je to moguće da realizujemo, ali svakako to ovde u diskursu postoji već više od 10 godina. Da je bilo lako, verovatno bi ga moji prethodnici sproveli. Da li će se desiti za ovog mandata ili za nekog sljedećeg mandata, to je manje bitno. Personalno važno je da se to uradi. Razumem. Malo će se pomenuli dualno obrazovanje. Baš želim da vam postavim to pitanje. Permanentno ga pominju iz vlade Srbije, posebno premijerka. Pominje ga predsjednik države. Mislim da je na godišnjoj preskonferenciji ravnopravno sa svim drugim velikim temama pomenuo i dualno obrazovanje. Sad malo sam zbunjen. Moram se pitam ovako. Da li je dualno obrazovanje u Srbiji je jedan neuspeli pokušaj, imajući u vidu broj dece koja je uključena u dualno obrazovanje? Ja ne razumem vaše pitanje na takav način. Ajde, koliko dece? Ja znam da je 9 škola. 4.000 imate sada na nivou visokog obrazovanja, 36 programa, ako se ne varam, na visokoškolskim ustanovama gde smo uveli dualno obrazovanje, a da ne govorimo o srednjem obrazovanju. Oko 600 do 700 kompanija je u ovo uključeno i sad će neko reći, pa čekajte, šta je sad to dualno obrazovanje? Jedino nam niste rekli koliko dece učestvuje. Ja znam da je puno kompanija uključeno, da ima 9 škola koje imaju dualno obrazovanje, možda i više. Nije tačno da je 9 škola uključeno. Znate kako, evo sada neko će reći ko želi da bude licemer, ali i ne mora da bude licemer. Ono što je Šuvar radio nekada, sada vi vraćate. Pa ako ćemo tako da se vraćamo, onda ajde da pogledamo, na primjer, srednju ugostiteljsku školu u Beogradu i Hotel Palace. Pa to vam je svojevrsni primjer dualnog obrazovanja. Ali ovdje se radi o nečemu drugom. Dakle, ovdje moramo pratiti tendencije, trendove. Mi smo kao država koja nije imala stranih investicija u meri koje su bile dovoljne, je došla, zahvaljujući odgovornoj politici i državnog rukovodstva i vlade Republike Srbije, u poziciju da dolaze zaista eminentne kompanije. Da to više nisu oni
oni koji samo rade na nekim žicama primaju neki 35-40 hiljada dinara, nego se radi i o inženjerima i ljudima koji su potrebni za razvoj tih kompanija i za razvojnu komponentu tih kompanija. Taj švajcarski model koji je ovdje usvojen, naravno sa delom, naravno i segmentima nemačkog modela, jeste u stvari naš nacionalni model dualnog obrazovanja, gde smo mi naše specifičnosti praktično uključili u čitav taj sistem. Da je to beznačajno, onda ne bi došlo do formiranja vladine kancelarije za dualno obrazovanje, koja je proistekla iz Ministarstva prosvete, tadašnjeg prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Da li su kompanije zadovoljne? Naravno da jesu. Da li su oni koji rade uz učenje, odnosno, da, rade i stiču svoju praksu uz učenje, zadovoljni, jesu? Da li dobijaju određenu garanciju svog ostvarenja karijernog cilja? Da, dobijaju. Da li su plate onih koji su po modelu dualnog obrazovanja veće u odnosu na ove druge? Da, jesu. Kažu, dakle, sva analitika cinici, to govori. Dobro, kažu cinici da su zainteresovanije strane kompanije ih obuče pa ih onda odvedu u svoje zemlje matične. Ne, znate kako, evo imate pozitivne primere. Ja mislim da je kompanija Michelin koja je u Pirotu, ona stipendira i vodi naše bilo učenike ili studente u Francusku ili bilo gde imaju svoju kompaniju, gde imaju svoje branch office, da nauči još više posao i vraćaju se ovde. To radi, na primjer, ne po modelu dualnog obrazovanja, ali evo, spomenut ću naftnu industriju Srbije. Dakle, u 21. veku, u vremenu četvrte industrijske revolucije, digitalizacije, prosto kada imate evo, razvijenu mrežu naučno-tehnoloških parkova u Srbiji, na primjer, gde sada imate one predivne, preduzetne, mlade ljude koji sada ne moraju da idu negde napolje da žive i rade da bi sticali neku platu, imovinu, nego zasnivaju porodice ovde, svoj posao rade planetarno. Tako da, što se tiče modela dualnog obrazovanja, on će pokazati i pokazuje već sada svoj kvalitet i dualno obrazovanje je svakako deo našeg obrazovnog sistema. U redu. Niste odgovorili na moje osnovno pitanje. Niste mi rekli koliko dece, ako znate taj broj u ovom trenutku, uključeno, jer je to verovatno najvažniji faktor u celoj priči za ocenu uspešnosti. Zašto bi to bio najvažniji faktor? Pa zato što je možda uključeno 200 dece. Pa nije uključeno. Pa dobro, ja vas pitam koliko. Pa ne, nije... Ja sam našao različite podatke. Svi su mali, namjerno neću da ih kažem. Pa koji su vam podaci? Evo, ja ću vam dati podatke. Evo, možda imam ovde podatke, ali radi se o hiljadama. Znači, ako imamo 4000 studenta na 36 studijskih programa, a uveli smo dualno obrazovanje u visokom školstvu 2021-2022. I ako se to sve realizuje u saradnji sa 700 kompanija, onda zaista ne razumem kako mislite da je to 200, a 4000 studenata je uključeno u to. Dakle, radi se o hiljadama i ono što svakako je važno da imamo kao, rekao bih, potku koja opredeljuje tu decu. Ili imamo, naravno, neke političke partije koje su protiv toga, koje govore da je to izrabljivanje, eksploatacije i tako dalje. Kada imate prvo radno angažovanje, evo i vi ste nekada krenuli prvi put na neki razgovor za posao, pa ste dobili posao, pa ste otišli, pa vam je to bilo stresno, je li tako? Ovde to, prosto, taj stresni period je prevaziđen. Vi ste spremni, vi ste tokom školovanja ušli u taj sistem i vi ćete dobiti u kompaniji koja vas priprema za posao, dobiti posao. Da li ćete nastaviti da se školujete na visoko obrazovnoj ustanovi? To je do vas. Da li će kompanija u vama prepoznati taj talenat i profil koji im je potreban da nastavite razvojnu komponentu te kompanije? To je druga tema. Ali mislim da je važno da svakako naš obrazovni sistem na drugoj strani, tu prihvatam i neke kritike, oni koji možda to i ne sagledavaju na pravi način, da naš obrazovni sistem očuvamo na način na koji je postavljen, dakle, konvencionalno, tradicionalno, ali svakako je ovo jedan, rekao bih, model koji otvara širok spektar mogućnosti da ne valja
on bi se ukinuo. Da ne valja, ne bi postojalo interesovanje kompanija. Da li je svih 700 kompanija uključeno svim srcem u to? Možda nije. Dakle, nećemo sada da obmanjujemo bilo koga. Ali veliki broj kompanija jeste. Veliki broj kompanija ozbiljnih čak ne zahteva to. Oni zahtevaju stručnjake koji su im potrebni za tu razvojnu komponentu. Jer oni znaju da mi imamo stručan kadar. Da ne govorimo sada o ETF-u ovde u Beogradu, o Mašinskom fakultetu, o FTN-u u Novom Sadu, o svim fakultetima koji prosto izbacuju armiju kvalitetnih ljudi koji su potrebni tim kompanijama. Tako, razumem se. Ajmo jednom zanimljivom slučaju koji je privukao dosta pažnje prošle godine. Naime, izdavači knjiga iz biologije su bili prinuđeni da promene sadržaj knjiga koji se tiče rodnog identiteta. Zahtev za njihovu izmenu dogodio se prošle godine kada je patrijarh srpski Porfirije u septembru zatražio povlačenje udžbenika koji, kako je ocenio, nameću LGBT ideologiju. Sedam izdavača, ako sam dobro uočio, moralo da promeni te knjige. Zašto se to desilo? Je se to desilo isključivo zbog zahteva Srpske crkve i poglavara SPC-a, patrijarha Porfirija? Pa to je opet stvar percepcije. To je stvar percepcije, njegova svetost. Patrijar srpski, gospodin Porfirije, je reagovao na kritike koje je očigledno čuo u javnosti. Ako se ne varam, 13. septembra. Ali ja sam 9. septembra, i za to postoje podaci, prosto uputio nalog Nacionalnom prosvetnom savetu da sagledaju sve aspekte onoga što postoji u javnosti kao kritika. Dakle, kao politikolog prosto nisam u poziciji da se bavim na stručan način biologijom. Pored toga postoje nadležni organi, pored Nacionalnog prosvetnog saveta takođe i Zavod za unapređenje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, nadležne komisije, ljudi koji za to primaju plate. I to je bila procedura. Dakle, to nije bila reakcija na ono što je njegova svetost, gospodin Porfirije, iskazao u nekom svom javnom stavu, nego upravo obaveza ministra da reaguje na ono što se pojavilo kao i pokazalo se na kraju, ne bih rekao to nikada tada, ali sada mogu, kao jedna delimična anomalija u našim udžbenicima. Podsjetit ću da ta naučna postavka nije menjana. Izmene se odnose pre svega na ta ideološka i psihološka, odnosno sociološka tumačenja. I od sledeće školske godine, odnosno ove 23. četvrte, udžbenici za osmi razred biće izmenjeni u skladu sa tim mišljenjem. Tako da ne vidim ništa. Naravno, to je sve pitko, vrlo intrigantno. Želimo da napravimo upliv, ne znam, da li smo mi sekularna država ili nismo, da li se tu crkva meša, da li se tradicionalne crkve meša ili se ne meša. Dakle, nije se mešala, a svaka, naravno, institucija, mislim da je Srpska pravoslavna crkva, kao i sve druge tradicionalne crkve, jesu veoma značajne u svakom društvu, pa i u našem. Za mene lično je Srpska pravoslavna crkva najznačajnija. Jer sam Srbin. Ja vas razumem, ali kako kažete da se crkva... Ni na koji način oni ne mogu, niti su pokušali da utiču na nešto što sekularna na vlast. Kako nisu, ministre, ako patrijarh Srpske pravoslavne crkve traži da se menjaju udžbenici iz biologije, jel to znači, molim, samo da završim, jel to znači da neka druga nevladina organizacija, pošto i crkva formalno nevladina organizacija, može da traži od crkve se menja Biblija. Slušajte, nevladina organizacija može da bude sekta, a o Srpskoj pravoslavnoj crkvi ili o bilo koje druge tradicionalne crkvi nije red i loš je manir da tako govorite. Dakle, to nije nevladina organizacija. Ja postavljam pitanje. Pa ne, pitanje nije... Pa jeste formalno zakonski, zar nije? Pitanje nije umesno. Pa kako je registrovano? Pa pitajte sve one koji veruju u bilo koju tradicionalnu crkvu, pa ćete dobiti odgovor. Ali suštinski, niti su se oni mešali, niti mogu da se mešaju. Oni imaju pravo da iznesu svoj stav. I
Dakle, ja ne vidim bilo šta sporno u tome da bilo ko, kao što spominjate te nevladine organizacije, pa i oni iznose svoj stav. Pa što se njih niste dosjetili, nego se baš uhvatiste za ono što je rekao njegova svetost patrijarh. Pa zato što je Srbija sekularna država, gospodine. Sekularna je država, ja to branim. Ja to branim. Crkva i država su odvojene. Ja to branim na svakom koraku. I to uopšte nije sporno. A da li oni imaju pravo? Zato sam vas pitao, jel? Ali da li oni imaju pravo da iznesu svoj stav? Jel imaju pravo? Jel treba da ukinemo crkve? Koliko ima... Pa nemojte mi sad imputirati. Ne, ja vam ne imputiram, nego vas pitam. Pitam vas. Pa ne, kažete da je Srpska pravoslavna crkva nevladina organizacija. Nije nevladina organizacija. Dobro, ja ne mislim pa suštinski, ko je, ja govorim... Znate ko je osnivač, na primjer, Univerziteta u Beogradu? Znate? Pa upravo ta Srpska pravoslavna crkva. Ako hoćemo sad da pravimo to zamešateljstvo. Dobro, nemojte samo, ja nisam crkvu sveo na nevladinu organizaciju, ali koliko se sjećam iz prava, ona je formalno samo registrovana kao jedna vrsta nevladinu organizaciju. Ja se izvinjavam ako vas nisam razumeo dobro, a mislim da jesam, ali suštinski to je manje važno. Važno je da znamo šta je stajalo u tom udžbeniku biologije. Dakle, na primjer, stajalo je da nije važno da li su deca rođena kao muško ili žensko, da se vremeno mogu izjasniti. Govorimo o udžbeniku za osmi razred. Dakle, to je period kada je počela već adolescencija. Tako. Da će se vremeno izjasniti kog su roda. Onda se govori o tome da ima mnogo više tih međupolnih ili, da kažemo, transpolnih, nego riđokosih. Naprimjer. Kakav je to primjer? Onda se govori o nekom nekim odnosima između životinja i tako dalje, uz neke linkove koje jasno upućuju na neke određene organizacije. Dakle, to za taj uzrast nije primereno. To nisam rekao ja, nego su rekle nadležne komisije. Za sociologiju, psihologiju u srednjoj školi, naravno da jeste. O tome se treba razgovarati. Dakle, propagiramo toleranciju, propagiramo sve ono što zalazi u sferu ljudskih prava. Tako da taj rigidan, ukoliko neko želi da imputira taj rigidan pristup ovog dela sekularne države prema bilo čemu što je u našem javnom diskursu, ja sigurno nisam taj. Dakle, ja zaista štitim ono što jeste sekularna država, ali moramo štititi i ono što je pravo svakoga da iznese svoj stav. Razume vas, ali moj posao je da postavljam pitanja, pa i ona koja se možda vama neće dopasti, zato što ta pitanja vidim da vise u vazduhu, u javnosti, postavljaju ljudi, različiti intelektualci, razumete? Pa to kad kažete, najbolje ste rekli, različiti intelektualci. Tako je, pa mi smo društvo različitih ljudi. Pa jesmo, mi smo društvo... Mi smo jednakost različitosti, ili tako? Dobro. Dobro. Jedinstvo, jedinstvo različitosti. Hoću da stitam ovo za jedan simpatičan događaj u vezi sa elektronskim dnevnikom koji je naravno bio jedna velika inovacija u životu đaka i roditelja i pokazuje sve dobre strane, jeli, toga nekog novog nivoa supervizije dece od strane roditelja, svakodnevne mogućnosti da imaju uvid u to kako stoje u školi, da prosto ne prođe neki period da nemaju te informacije. E sad, ono što mi je palo u oči jeste pitanje bezbednosti ministra elektronskog dnevnika. Našao sam slučaj ovog klinca od 13 godina koji je osnovac, koji je preko telefona otključao elektronski dnevnik. Ako sam ja dobro ispratio tu priču, on je pozvan na odgovornost. Tražili su od njega da da svoj iskaz povodom tog incidenta. Kada je direktor pročitao iskaz, on ga nije kaznio, nego je pred celom školom rekao da je to verovatno najtalentovanije dete koje su ikada imali. Evo, imate na TikToku informaciju o tome kako se može ući u elektronski dnevnik. Koliko je on zaista bezbedan? Dobro, da, ako je to baš tako lagodno, verovatno bi se to sada svi ušli, promenili ocene, svi bili 5-0. Ja nisam rekao da je lagodno, samo sam spitao koliko je bezbedan. Ako je taj mali genije, ja predlažem svakako da ga uvažimo i da ga upišemo preko broja ili pre vremena na ETF ili bilo gde. Dakle, podaci u sistemu, sada se vratimo na ozbiljniju stvar, iako je to vrlo simpatično. Podaci zaista u sistemu dnevnika ni na koji način ne mogu, niti su ugroženi.
ne postoji mogućnost da budu promenjeni, osim putem naloga koji ima nastavnik. Oni su zaštićeni, taj nalog je zaštićen kredencijalima, dakle šifrom, korisničkim imenom, koje samo nastavnici znaju, a ne može se ni pristupiti serverima bez te autentifikacije koja ima dva faktora i to su sada neke reči i terminologija koju meni pričaju ovi IT-evci, ja se u to mnogo ne razumem, verovatno ni vi, mada vi malo više. Tako da to prosto nije, ne može biti uputstvo za menjanje ocene. Jer iz onoga što ste vi sada ovde izneli, ispada da na TikToku imate uputstvo kako da promenite ocene. Čak kada nastavnik napravi i grešku. Ma kako da se pristupi lekcionom dnevniku? Gde je ljudski faktor u pitanju, pa je dao neku ocenu koju nije možda želeo ili omaškom. Prolazi čitavu proceduru da se vrati kako bi u e-dnevniku ispravio tu ocenu i to sve traži i zahteva autentifikaciju. Tako da, u tom smislu, jeste simpatična priča, nije nova. Ukoliko taj klinac ima zaista tog talenta, dajte da ga iskoristimo, ali što se tiče roditelja, nisam primetio da se roditelji žale na e-dnevnik, mislim da to jeste jedno... Mislim se nije žalio, mislim da je dobra stvar, kao što je digitalizacija dobra stvar u mnogim segmentima naših života, olakšava svima život, ali u svakom slučaju nema bojazni, dakle sve funkcioniše... Dobro, vreme nam isteklo, ali samo sa tebe još jedno pitanje... Naše vreme tek dolazi. Da. Teo sam da postavim još jedno pitanje za kraj, ako može samo kratak odgovor. Kad će biti poznati rezultati PISA testova od prošle godine? To će sigurno mnoge zanimati i da vidimo da li smo nešto napredovali, kako stojimo... U decembru mesecu, pa znate kako, i prethodne rezultati su svakako bili inkorporirani u promenu standarda, tako da i ovi novi rezultati će biti veoma značajni kako bi prosto postavili neke orijentire. Mislim da smo i u odnosu na prethodne rezultate, menjajući te standarde, došli do toga da deca imaju i stiču neke nove kompetencije i mislim da će upravo ovi novi rezultati nama dati odgovor da li smo unapredili, siguran sam da jesmo, ali ćemo svakako u skladu s tim imati određene nove iskorake, korake, mere, standarde. Hvala vam na vremenu Hvala vam na tome što ste odgovorili na sva moje pitanja. Gost Insider intervjua, Branko Ružić, ministar prosvete. Ostanite uz Insider kanalu.